Nekada davno u jednom mirnom selu živjela je djevojčica koju su svi zvali Crvenkapa, jer je uvek nosila crvenu kapicu koju je baka sašila. Crvenkapa je mnogo volela svoju baku zato što je bila dobra, pričala i priče i pravila torte. Jednoga jutra mama je pripremila korpicu sa kolačima i rekla: Crvenkapice, odnesi ovo baki. Budi dobra, ne skrići sa puta i ne pričaj sa nepoznatima. Crvenkapa je veselo koračala stazom kroz šumu. Crvenkapa je često išla sa mamom do bake, tako da je tačno znala kojim putem treba da ide. Šuma je bila puna prelepog cvijeća. Crvenkapa se setila kako njena baka mnogo voli cvijeće. Skrenula je sa puta da ubere baki cvijeće i napravio je prelepi buket. Odjednom iza drveta se pojavio veliki vuk. Bio je gladan, ali se pravio da je ljubazan. Dobar dan, devojčiće, gde si krenula? Idem kod bake da joj odnesem kolače. Gde živi tvoja baka? Moja baka živi u kućici na kraju šume. Čim je čuo gde baka živi, vuk je potrčao prečicom kroz šumu. Baka je živjela u prelepoj kućici koja se nalazila na skroz suprotnom kraju šume. On je odlično poznavao šumu i nije mu bilo teško da pronađe kućicu u kojoj baka živi. Vuk je stigao do bakine kuće pre Crvenkape. Pokucao je na vrata, a kada je baka otvorila, pojeo je. Onda je obukao bakinu garderobu, legao u njen krevet i čekao. Ubrzo je Crvenkapa stigla do bakine kuće. Vrata su bila odškrinuta, a unutra je bilo tiho. Ko je to? Bako, donela sam ti kolače. Crvenkapa je prišla krevetu i pogledala baku, ali nešto joj nije bilo jasno. Bako, zašto su ti tako velike oči? Da te boje vidim. Bako, zašto su ti tako velike uši? Da te boje čujem. Bako, zašto su ti tako velika usta? Da te lakše pojedem. Vuk je pojeo i Crvenkapu i legao ponovo u krevet da spava. Srećom tuda je prolazio lovac i čuo je galamu. Kada je ušao u bakinu kuću i video vuka kako leži u bakinom krevetu, odmah je shvatio šta se desilo. Vuka je ubio i spasio baku i Crvenkapu. Svi su bili presrećni što su one ponovo dobro. Baka i Crvenkapa su mogle ponovo da pričaju priče i da jedu torte. A Crvenkapa je naučila važnu lekciju, a to je da mama mora uvek da se sluša.